I ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu Retvitera, sa vama vaše najmilije i najdraže. Danas ćemo pričati o nekim stvarima, ne znam ni kako da objasnim to. Koje smo prvi radili. Pa dobro, koje smo prvi radili. Ili neko prvi radio. Neko prvi radio, da, može i tako, a o čemu se radi vidjet ćemo u tweetovima. Sve smo prvi radili. Pa jesmo. Ovo je dobar početak da se objasni lepo. Tačno. Rade i Milan su se prvi držali za nogu. Nekada davno je onda su Justin Bieber i njegovu ženče iskopirali. Da, mislim sram ih bilo. Sram ih bilo. Ali dobro, to znači da smo viralni. Veliki smo, veliki smo. Veliki smo, možemo dalje. 369 metodu manifestacije je popularizovao Nikola Tesla, sve smo prvi radili. Tačno. Ja se ne razumem u manifestaciju. Pa ne razumem se nije nešto pretjerano, znam samo da postoji ta 369 i ne znam ni kako bih ti objasnila kako to funkcioniš jer ne koristi, možda bi trebala da počnem, ali ovo je još jedan dokaz da smo opet sve mi prvi radili. Pa mi smo prvi na svijetu o čemu se radi sve, mislim kao baš je suvišno govoriti o tome. Da, tačno, možemo dalje. U periodu kraj decembra 2017. do maja 2018. ja sam se zatvorila u sobu i nisam izašla iz stana nijedna sve to vrijeme zbog katastrofalne depresivne epizode kad sam digla ruke od svega. Dakle, dragi moji, sve sam prva radila. Joj, ja toliko razumem tebe. I ja sam to tada isto radila. Prva sam se karantizovala od sveta. Pa, ajde sad se dogovorite koja je prva. Ja ću da prepustim mladoj dami tu čast, pošto ne mogu sad setim odakle datira moja depresija od tog perioda. Od kad se rodila. Od kad sam se rodila, verovatno, tačno. Tako da, eto. 1923. je tu. To je bilo baš tada. Tad je počelo. Tako je, tad je sve počelo. Sve je počelo ovako. Sve smo prvi radili. Sviđa mi se tvoja devojka. Što je pisalo? Girls Like Girls. Mislim da se druga pesma tako zna. Da, mislim. Ne mogu setiti. Ali ovo je još jedan dokaz da su Srbi sve prvi radili. Pogotovo što se tiče muzike. Tačno, možemo dalje. Ja nisam morala ni da pišem o prevari, to su svi vidjeli pre mene, sve sam prva radila. Pa ne bih previše da komentarišem ovo. Ja ne bih volala da budem prva u ovome. Znači, ako samo može, nek me preskoči bar to. Pa više ne možeš ni da budeš prva, više da je sveka prva. Da. Ovo smo u Bijelo polje imali prije 4 godine, bukvalno sve smo prvi radili. Novo u Beogradu, pešački prelaz kod Doma omladine. Mislim da svi znamo o čemu se radi, o novom pešačkom prelazu kod Doma omladine, koji meni izgleda iskreno mnogo konfuzno, ne znam o čemu se tu radi, ne znam da li će ikad više prelaziti tu ulicu. Ja sad razmišljam, pa da, znači imaš ovako i ovako. I kola idu ne znam kuda. Pa ti idi gdje ti sigurica, ono kao. Nigde. Pa onda ništa. Onda ne budi da ideš. Onda obiđi tamo preko zelenog i kao, za sun. Nebitno. Ali eto, vidimo da su u ovom momentu Crnogorci ovo prvo radili, tako da eto, možemo dalje. Sad znamo da je i vama teško bilo. Ovo je počelo da koristi saradnu metodu za smanjenje gove. Ovo sad neću psujem. Sve smo prvi radili. Pa da. Da, to je jedna vrlo popularna metoda i kod nas ovdje u studiju. Tačno, tačno. Mislim, prosto čovjek kad je glavac mora da preduzme nešto. Mora da si pomogne, da. Tačno, moram preduzme nešto protiv toga, protiv svoje glavatosti. Ja te nisam prozvala, samo da si sad, ja sam čak pisila na sebe. Glavu mislim da nemam potrebe da smanjujem još uvek. Nije došlo do alarmantnog stanja. Ali druge stvari malo se tu popravi, to što ne valja. Zašto para nemam da popravim na drugi način? Tako da možemo. Pa čovjek koristi ono što mu je besplatno. Tačno. Neredi u Americi, kažeš, Srbi krali patike po knezu pre 10 godina, bili najveći huligani na planeti, što bi se reklo, sve smo prvi radili drugaricu. Pa mislim, istina. Mi smo sve izmislili, mi smo sve prvi uradili, ja ne znam više što ljudi hoće od nas. Izmislili krađu, izmislili Photoshop, izmislili... Dobro, pešački prelaz nismo izmislili. Ali način onaj pešačkog prelaza. Da, preduhitreli smo. Ovi su Crnogorci, ali to su isto Srbi, tako da... Sve smo prvi radili, prosto ja ne... Mi smo najbolji, definitivno. Jesmo. I možda najgori, nisam sigura. Pa dobro, ja bih rekla najbolji, zašto smo to mi. Ajmo dalje. Tačno. Dvoumim se. Ja pre 5 godina googlao slike Černobilja i razmišljao o spotu tamo, a sad pola Instagrama otišlo tamo da se slika. Šta sam prva radila, sve sam prva radila. Da, i dole ima tweet gdje je zapravo dokaz.
Ja ne znam više, mi smo genijalan narod. Ja sam čak vidjela to što se tiče Černobilja, da su neki influenceri kao tamo otišli da se slikaju, a zapravo su našli random ruševinu i kao samo tagovali lokaciju kao Černobilj. Stvarno? Da. Što svi ljudima neće pasti na pamet? I onda su prozivali te devojke i kao... I onda je ona slikala behind the scenes i kao... Da, kao nije Černobilj. Nije, da. Da. Pa dobro, ne znam ko bi se iskreno usudio na tako nešto. Pa šta ti ja znam, ajmo dalje. Ajmo dalje. Naravno da ću prvi umreti, sve sam prva radila, ja sam ispred vremena. Pa ako ti tako kažeš, ja ne bi ništa previše ove mračne teme komentarisala. Ja sam jedna vedra osoba. Da, po prirodi isto. Tako da možemo da pređemo dalje. Ajmo dalje. Eno, u grupi studenta u BGE-u neko pitao kako narod u svom kraju zove čokanj, kolege Twitteraši, sve smo prvi radili. Da. Da, ovo je jedna od stvari koje su isto Twitteraši prvi radili. Pa oni vide to negde na Twitteru, pa onda kao ha ha ha, sad mi je zabavno, idem ja da ispitujem ove u grupi, kao ne. Ne, nemojte to da radite. Samo ste loša kopija. Da, samo se, te fore što su na Twitteru i treba da ostanu na Twitteru i nigde više, znači, ako mogu da vas zamolim. Da vas zamolimo, mi je lepo. Ajmo. Sve sam prva radila drugarica, kaže, ugostitelji izgleda, zaista misle da ću platiti letovanje u Srbiji 1000 €, ha, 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 ona se tu baš smeje, pa bukvalno me nećeš vidjeti da granica bude zatvorena u 2034. Pa, treba ulagati u svoju zemlju. Pa, da, treba, ali... Ali zašto su svi spremni da odu, da kažemo, sad ne znam šta je najbliže, da je kao atraktivno u Bugarsku? Dobro, nisi rekla Rumuniju. Sunny Beach, razmišljala sam o Rumuniji, ali sam se setila da tamo idu do shoppingu za jeftino. Ali kao Sunny Beach i to kao. Ali dobro, niko ne daje 1000 €. Ali svi su spremni da daju, tipa, ajde da kažemo, 500 € za Bugarsku, a niko nije spreman da da 500 € za Zlatibor. Zlatibor je mnogo bolje. Da, zato što je Zlatibor, em što je bliži, do nekle zavisi gdje živi ljudi u Srbiji, em što kao Zlatibor, planina u Srbiji, to je moja država i kao zašto bi davala 500 € na Zlatibor? Pa baš zato što je tvoja država kao evo ti sve, Zlatibore. Ne, a? Ja sam više za Bugarsku. Vidim. To se vidi po meni zapravo. Da ne bi sad iskomentarisala svoj izraz koji koristi jer nije baš adekvatno, tako da možemo da pređemo dalje. Možemo. Evo, ovo je top 5 tweetova. I kaže, imam super moći da me niko ne primećuje, lol. A dole poruka, imam 2 minuta da se stvoriš kući, majku u sobi sam. Da, dešava se i meni da me prosto ne primete. Da sam tu. A ja jesam. Niko ne voli. Ja nemam ovaj problem. Pa da. Ali, mislim... Mama primeti nekada sam kod kuće. No, ovo su neke porodične drame i boljke, tako da ajmo dalje. Pa nisu boljke, nego samo primeti da nisam uvek baš napolju. Ajmo dalje. Možemo dalje. Devito, vidim kako kupuju u Maxiju. Ovo sam ja zapravo bila. Da, ovo sam ti bila kad si išla ovaj da kupiš. Šta ti treba tvoje potrebštine mesečne i ljudi su te uslikali. Kad je stigla plata, odmah otišla u Maxi. Odmah otišla u Maxi da je središ. Pošto sam jako poznata, morala sam se maskirati. Okej. I ljudi su mislili da si ti Devito, prosto svaka čast. Ali može neka tužba, ali nisam dala dozvolu za fotografisanje. Dobro, možemo dalje. Ajmo. Godinama varao si me, godina ma varao si me. Ja nikada nisam znala šta je pravi tekst. Godina, ma, varao si me. A kao, nije logično godinama varao si me? Pa i meni je logično kao godinama varao si me, ali zapravo ispostavilo se godina, ma, varao si me. A šta znači ta godina? Samo godina? Pa neki tekst koji ide ispred se nadovezuje s tim godinama. Aha. Okej, onda u redu. Onda dobro. Prihvatit ću ovo. Okej. Možemo dalje. I can hear this photo. Da, krofne, krofne. Kako vam uopšte govori za poradu? Kao, čujem sliku, zaboravila. Čujem sliku, ne čujem. Ne čujem. Vidim, a ne vidim. Kako baš ide? Pa ne znam, mislim da se uglavnom deru kao krofne 5 €, krofne 5 €. Da, krofne. Ili koliko god da su krofne na plaže. Da, tačno. Isto tako i zone Gucci satove i tako to. Gucci satove. Jao, ima onaj što se dere kukuruz. Ej, taj. I tako po plaži. Ali ja volim da pojedem krofne i kukuruz, tako od tih ljudi. Vidi se, vidi se neka. Mili moji, to bi bilo to što se tiče nas dve danas. A vi pratite i gledajte RedTV i RedTwitter. Vidimo se, ćao!